Odgovor traži kefalica. Kaži šta misliš, budi pametnica. Mućni glavom, nek ti zagolica. Kefalica. Kako deca doživljavaju svet koji nas okružuje i kakvu nam poruku danas šalju, pogledajte u narednim minutima. Dobrodošli u Kefalicu. Kad sam bila mala, ja sam prvo želela da postanem balerina i imala sam jedno, mogu reći, onako bolno i loše iskustvo sa tom svojom prvom idejom šta bi ja mogla da radim. Zapravo nisam imala dovoljno dara, a išla sam u neku baletsku školu pri obdaništu i onda smo spremali neku koreografiju za slet. I ja sam bila i odsutna jer sam putovala nešto s roditeljima kao za neki raspust. Zapravo to su meni našli kao neki izgovor zašto ne stojim u prvom redu, nego ću biti u zadnjem redu, što se meni nikako nije dopalo da sam volila da budem u prvom redu, da nekako ja to budem glavna sada, ne sporedna. I što je mene kasnije dovelo do glume zapravo. I ponudili su mi u obdaništu da nosim štafetu, samo da ne igram, pošto sam toliko bila loša. Ja sam plakala ceo dan, nisam tela da nosim štafetu, nisam tela da igram, nisam ništa. Kad ja nešto ne dobijem, takva sam bila, to mi mama rekla kad sam bila manja, kad ne dobijem ono što hoću, onda neću nikakve druge stvari, nego baš ono što ja želim. To je za mene onako na neki način bilo traumatično, ja se sećam tog događaja i te frustracije što nisam mogla da igram i vrlo brzo sam nakon toga shvatila i rekla mojima da me odvedu u dramski studio Miki Aleksića pri Radio Televiziji Beograd, gde sam počela da pohađam časove glume i vrlo brzo dobila onda svoju ulogu u policajcu već sa 11 godina. Šta je venčanje? Venčanje je kad je neko napokon našao muža ili ženu. To je kada stigne neko vreme da se neki muškarac i neka žena ožene. Njegov muž izabere ženu i onda odu na venčanje, da li sigurno njena žena ili muž žele, ako hoće isto, onda se venčaju. Venčanje je kad se muž i žena zauvek spoznaju, odjednom pa zauvek. Ljudi, zašto to rade? Pa ne znam to pravo da ti kažem, ali... Dobro pitanje, mislim da bi mogla da ga shvatim. Nikad nisam bio u takvoj situaciji. Ne znam, ja se nikad nisam uženio. Možda ako neko sam i drugi može da se pridruži, mislim. Lepo je da se venčaš, imaš s nekim da živiš, imaš kolegu da imaš na poslu. A trebaju da imaju nekoga da se druže, da budu njih dvoje, neće biti uopšte zabavno. Svi moraju da se venčaju. Da svi znaju da si veliki. Da bi dobili dete, pa da bi bili srećni onako, da bi imali društvo i to. Da bi dobili stane. Venčanje je nešto što vam celog života predstavljaju da je jedna prelepa stvar i ja verujem da jeste, nisam je još doživela, a volela bi da je doživim isključivo, pošto sam bila na dosta venčanja, vidim da je poprilično stresno, ali tu je lepa stvar što dođu svi ljudi koji vas vole i sa vama proslavljaju vašeg dobro odabranog partnera i proslavljaju to što ste vi našli svoju ljubav i to je lepo, to je lepa stvar. Svi idu na venčanje, ali samo oni koji imaju pozivnice i moraju da se lepo obuku. Muž obuče sopstveno odelo i stavi mašnu. Ima ovde cvet. Mirišljavo kupane. Sredio je kosu. Obrio je bradu. Ako nema kola, onda je pozajmio nekoga. Onda oni se tako obuku i krenu na venčanje. I onda žena dođe u svečanici, dugačkoj haljini. Mlada ima prelepu haljinu.
takozvanu venčanicu. Ima kao onaj rajf. Vlada je najlepša od svih. Našminkana, lakirana, tako sve nešto razno je stavila. Venčanje je mnogo ukrašeno. Mislim da ljudi to obožavaju. Moja baka voli venčanje, moj tata voli venčanje, moja mama voli venčanje, osim mene zato što se tamo viče i tamo nema dece. Pa tu dolazi puno ljudi, piju, jedu. Budu obično svetski sto. Možda nekad na nekom venčanju pita neki čika, onaj sveštenik, da li hoćete da budete muž i žena? Jeste se stvarno zaljubili, jel ćete dobiti bebu i tako? Mislim da su pitali da li ćete da se oženite, recite mi brzo, ovo se zatvara. Ali nikad nisam bio na venčanju, ali znam kako izgleda. Neko baca Biedermajer, to ona mlada, a mladoženja verovatno stoji tu pored nje. Klekne na koleno, uzme prsten iz kutice i onda da svojoj ženi. I onda se poljube usta. I onda nastane veliko slavje. Posle malo igra kolo i tako to. I onda tako prođe venčanje. To je venčanje. I onda posle venčanje rode decu i to je to. Ali ja stvarno ne znam kako oni mogu da se ožene, a mali ne mogu. Znam zašto mali ne mogu. Zato što oni još nisu veliki. A mali to će. Šta su bajke? Bajke su kratke priče ili sam pomiješala? Bajke su neke duge, duge priče. Da, pomiješala sam. Bajke su kao najlepše priče, baš lepe priče, baš. To se čita u knjizi. Ili se samo izmišlja. Bajke su nešto što se nije dogodilo i nešto što se dogodilo. Tu je sve nešto neobično. Bajke su negde kao gde princ spašava devojke, pa tako u krug. I onda se desi lep kraj. Najviše u bajkama ima likova. Ima prasića, trijarića. Postoji grašak, cipela. Ima kočije, pepeljuga, lepotica i zvijer. U bajkama ima princeza, veštica, ovcajaca, lopova, ključiva, prinčeva, vikezova, čarobnih štapića, mačeva, školjki, para, čarolija, nevidljivosti svih magija. U bajkama ima svašta. Ja sam volila Andersenove bajke, uz njih sam odrasla. One nisu uvek bile kao u današnje vreme sa srećnim krajem. Možda sam i ja malo volim dramske uloge i prosto me to negde i na neki način odredilo. Moja omiljena bajka, mi na akademiji kad smo bili na prvoj godini smo morali da odaberemo bajku koju ćemo govoriti i to negde odredi nas na neki način. Ja sam govorila bajku Mala sirena. Ali možda deca ne znaju, prvobitna verzija Male sirene nije tako sa srećnim krajem i ona zapravo se osjeća kao da je stalno u nekom svetu gde ne pripada, što je na neki način bilo nekada isto i moje osjećanje, kao da nisam sa ovog sveta. U bajkama je sve lepo. Pa nekako su nežne. Postoje i za decu i za odrasle. Imaju i bajke za laku noć, bajke za probuđivanje. Bajke za slušanje, bajke za pričanje, šta god može.
Mi najviše volimo priče sa pepeljugama i to nekim princezama, ali volimo i dinosaurusima i neke devojke zato što hoćemo da poslušamo šta su oni. U bajkama može da se nauči mnogo stvari. Se ne ponašaš loše i da ne budeš ljut na sve i da ne budeš smizdravac. Deca mogu da nauče ljubav, drugarstvo i mogu da nauče deljenje, da deca ne budu sebična. Imaju nekad neke ružne bajke, baš loše. Bajke služe da deca uživaju u njima. Pa najviše služe da uspavaju decu i da im bude lepo. Zato što su tako mirne, nisu bučne. Pa polako idu. I onda deca to slušaju svoje glavi i oni se tako spavaju. Meni kad mama i tata pričaju priču, ja ne mogu da zaspem. Kad meni mama priča priču tiho, ja zaspim na pola priče. Deca se uspavaju zato što su umorna tada. Pa zbog toga to dete, ono sluša priču i onda mu priča malo dosadi i onda on hoće da zaspi. I onda tako zaspi. I možeš kad se probude, bude im baš lijepo. Bajke služe da deca samo veruju u čuda. Bajka može da bude čak i tvoj san ako ga ti zamisliš. Šta je šminka? Šminka. Ja se te stvari ne razumem. Šminka je nešto što žene postavljaju na svoje lice. Nešto u boji što ima boju i daje boju čoveku. Kao neka specijalifična maska što je kožna boja i onda ti pomože da ako imaš neku bubuljicu je sakriješ. Premažeš. Šminka je nešto roze za devojčice što nije za dečake, ja ne volim to. Mogu da postoje i šljokičaste, mogu da postoje i nešljokičaste. I postoji svetlo zelena. Možda bude ljubičasto, možda bude bilo koje boje, ali samo ženske boje. Ali svetlo zelena ne slaže se baš. Šminka je neka kemikalija. Kad se pomeša sa vodom i mrvicama, pa se dobije šminka. Od šminke postoji karmin, senka, puder, maskara ili skraćeno eyeliner. Olovka sa obreve i sa prepavice. Lak za nokte može da bude šminka. I ima ogledalce neko maleno. Imaš nešto onako da tuferiš. I rumenilo. I tako. Jo, šminka je nešto što ja uopšte ne volim. A što je moja profesija meni nekako nametnula, ali šminka može da ti pomogne da budeš lepša, nekome pomogne da se osjeća možda i sigurnije, nekad i odmornije nego što se zaista osjeća u tom trenutku. Ja šminku lično ne volim, ali je što sam starija sve bolje prihvatam. Šminka služi uglavnom da ulepša čoveka. Služi da se, da budeš lep, lepa. Šminka služi za mazanje pred posao. Kad se negde baš pripremuju da idu negdje gde baš trebaju da budu uredne. Šminka služi da ti neko kaže lepa si. I da te neko primeti kad hoćeš da se venčaš. Kad je bake ostare nekada stave šminku da izgledaju kao da su mlade. Rumenila im služe da se zarumene pa da izgledaju kao da su srećne. Ima i neki pudar da omladiš, da budeš malo mlad. Ako si malo ružan, ti se našminkaš i tako budeš malo lepši. Kad neka žena nije naspavana, pa šminka to prekrije. Više im lice blista i oči su im malo više onako šljokičaste.
i to te čini onda lepšim. A meni mama kaže, ti si lep takav kakav si, ja tako mislim. U današnjoj emisiji Kefalici pomogli.